Ja sam Nemanja Vasiljević i vi gledate još jednu ispovest. Moj večerašnji gošć šira javnost je upoznala 2014. godine u muzičkom takmičenju Zvezde Granda. Ona je tada uspela da osvoji srca publike i postane jedan od favorita žirija. Večeras će po prvi put u svojoj karijeri otvoreno progovoriti o odrastanju u Beogradu, dolasku na estradu, ali i najtežim životnim situacijama. Moja gošća je Marina Stefanović. Dobro večer, dobro mi došla. Dobro večer, bolje te našla. Kako si? Lepo, udobno, prijatno, baš sam zadovoljna. Sladak vam je studija skroz. Hvala ti puno. Nadam se da ćemo uživati tokom ovog intervjua, da ćemo otvoreno pričati o svim temama koje se vezuju za tebe i tvoju dosadašnju karijeru. Ja ću se potruditi na sve da odgovorim. Vidit ćemo sad šta si mi sve pripremio. Aha, svašta nešto. Evo, recimo za početak, jesi završila letnju turneja, nastup, jeste privode kraju? Pa ne, tek si sad zahuktava jer je septembar. Leto je bilo, pa bilo je u stvari radno, ali onda kako sledi posta, kako mi uglavnom radimo svadbena veselja, privatne proslave, ljudi vole da to preskoče, taj neki deo kraj jula, početak avgusta i septembar, tu sve se onako nakrca, što je ostalo od leta i što je planirano za septembar, tako da trenutno sam na nekih 18 radnih dana u septembru. Vidjet ćemo da li će biti još, tek smo na pola meseca. Koliko se peva za redom dana? Pa recimo 4 za sad, 3-4, kako kad. Kako izdržaš? To mi je uvijek bilo fascinantno kod vas pevača. Kako izdržate 4 dana bez, da kažem, bez pauze? Mislim, radi se svadbe po 10 sati, možda sad manje, možda više. 8 sati mi radimo. 8 sati. To je kao neki takozvani gradski koncept. Uh-huh. Sa tri pauze, pa znaš kako, u zavisnosti koliko me kolege čuvaju, da li moram da se borim sa instrumentima, da se nadglašavam. Često imamo malo tih nekih nesuglasica i problema u tom smislu. Neko prosto ko ne peva, čak jako instrumentalista, nekad ne ume to dovoljno dobro da razume i umeju pevačice da se vode pod razmažena, mrzije, neće pusti glas. Ja verujem, mislim, počinjem od sebe, ali također isto verujem za mnoge svoje koleginice koje znam kako rade, da ne mogu da daju više nego što mogu. Klas je prosto živa stvar i ako nas muzičari u tom smislu ne čuvaju, da ne idu preko nas, da nas ne pokrivaju, da mi ne moramo s njima da se nadglašavamo, onda glas stvarno može da se koristi svaki dan bez problema i mogu da pevam koliko god. Ako mi nešto nije adekvatno podešeno i ako sa njima mučim tu muku, ima tu raznoraznih problema, ali opet jako bitna stvar, spavanje. Gledam da koristim svaki minut više koliko mogu za san, čak i ako je došlo do nekih problema na nastupu od ovih pomenutih po pitanju glasa, da se naspavam, postoje neke inhalacije, malo vežbe disanja i može to značajno da se popravi. I naravno svako od pevača ima po pitanju pića šta mu odgovara njemu lično za glas. Onda sad ja recimo volim kafu, pijem vodu i znam da ti ne piješ bude alkohol. To kako treba. Jako retko. Bila sam ga u mladosti. Ne mogu sad da kažem da sam nešto posebno preterivala. Naravno nisu mi ni izlasci ni pijanstva strani, ali nekako, ne znam, smatram da ako se u određenim godinama to ne promeni, pogotovo ne volim kada ruku pod ruku idu posao i alkohol. Razumem da ljudi vole da popiju, da vole da se provedu, ali razdvoj nemoj na poslu. I dosta imam nizak prag tolerancije prema takvim kolegama koji posmatraju dolazak na posao, pošto okej, jeste na posao da uveseljavamo ljude, kao da su izašli u grad i da se onako potpuno raspištolje. To ne volim. I generalno sam gledam svašta nešto što može loše da utiče na moje zdravlje ili na fizički izgled, da nisam luda za tim, da onako stavim po strani, ali nikako da dobijem tu bitku sa slatkišima. Sad si rekao kada se muzičari raspištolje, kako to izgleda kada dođu na nastup, malo više popiju? Da li znaju da ono napravi možda neki problem ili da ih glas izda? Što se tiče glasa, uglavnom nemaju tih problema, ali alkohol prilično različito utiče na svakog kolegu ponaosob koji ima problem sa alkoholom na poslu.
Tako da, recimo, imala sam situaciju sa jednim kolegom, odsvira pesmu, pa prođe neka druga i krene ponovo prethodnu pesmu da svira, jer se ne sjeća da je već odsvirao. Ti mu kaže, pa kao to je bilo? Ne, ne, ne. Pa onda, recimo, trčao je po sali, grlio goste. Imali smo kolegu koji je onako baš fino prepio na jednoj svadbi, koji je pao preko monitora koji nam kontrola za glas, a mi smo se nalazili na vrhu nekih stepenica, pa je oborio te monitor, pa je on pao ni stepenice, pa su dolazili gosti da ga dižu. Meni u tom trenutku izuzetno neprijatno, zato što tu postojim i zato što moj kolega i saradnik, te kolega čak negde malo smo ličili u smislu svetao ten, svetle oči i, i toliko mi je bilo neprijatno. Gost jedan koji ga je dizao zajedno sa mnom kaže, jel ti to brat? I ovo rekao, daleko bilo, samo mi je što treba da ljudi misle. Jel on pa javio ličnosti? Stolice. Nije, nije. On je ovako više u tezgama, što se kaže. I kako izađeš na kraj za jedan, drugi je ovaj što grlio goste. Pa ne sarađujem više sa njima. Ne sarađujem jer stvarno ja ne mogu nekome da glumim mamu, niti želim to. Prosto svi smo odrasli ljudi i treba dovoljno profesionalno da kapiramo svoj posao, da imamo takav odnos prema tome. Ako mogu ja, smatram da može i da mora i taj neki kolega koji sarađuje sa mnom. I sve u svemu, takve kolege sam onako prilično distancirala. Ne zovem ih više na svirke koje ja dogovorim. E sada prosto može da mi se desi da ja sa nekim novim sarađujem, pa da ne znam kakav je da se desi tako neke nove situacije, ali gledam u suštini to da izbjegnem. Ranije me možda nije to toliko smetalo, ali vremenom, s godinama. Šalim se, nema toliko veze sa godinama koliko se to prosto taloži jedno na drugo i onda jedan dan kažeš ne mogu više, pobiću vas. Kako gledaš na estradu koja se alkoholiše, neki uzime nedozvoljene supstance, neki o tome govore javno, neki ne? Pa ne podržavam. U najmanju ruku ne podržavam. nisam jedna od tih. Kažem, mislim da je mladost ta koja treba da nosi takve stvari sa sobom, da se svašta nešto isproba, da se iživiš u smislu izlazaka, ne znam, eto, bilo šta za čim ti imaš potrebu, a kasnije, ne sad kao kasnije umreš, ne radiš ništa, nego prosto, ne znam, ne ide mi to jedno uz drugo. Posao, alkohol, nedozvoljene supstance generalno ne pozdravljam. Mislim da sam jedna od retkih kojih ne konzumira, ali bilo mi je simpatično kad sam radila sa jednim kolegom. Prvo mi je bilo simpatično kad se je krenulo da me nervira. Ja nekada umem da budem ovako kao, ako sam naspavana, sve super i dođem na svirku, budem euforična, bude mi sve super. I kao, se malo pecnula po nosu. Znači, ne mogu da budem samo od sebe lepo raspoložena, pritom kao zar mi nisi toliko upoznao, a onda na nekoj pauzi nešto se zamislim ili slušam nešto na slušalicama i ili prosto hoću malo da iskuliram. Jesi se navarila? Ako si euforičan, ne valja, ako si raspoložen, ako si kao onako malo spušten, treba valjda neka sredina zlatna. I ne može se narodu ugoditi. Uvek će sumnjati na nešto, neki će nešto da, po pitanju nekih drugih stvari da opravdavaju, neko će nešto da kritikuje. Tako je, postoje mnoge predrasude o tvom poslu. Nisam te čula. Postoje mnoge predrasude o tvom poslu, ali da krenemo iz početka. Negde rođena si u Beogradu, odrasla si ovde. I kako je bilo odrastati u prestonici? Jo, mnogo lepo. Ja sam do treće godine života živela na Vračaru. I sad dobro, ajde, taj deo života malo slabije pamtim. Ali posle toga, pošto su moji baka i deka živeli na Zvezdari, Zvezdara Konjari, gde sam sada, a mi smo živeli na Vračaru, baka je od uvek patila uslovno rečeno za centrum jer je baka bila dete iz centra, a moji su pak više voleli periferiju. Prosto ja sam bila treće dete, troje dece. Baka i deka su imali kuću sa dvorištem. Došli su na ideju da se zamenimo. Tako da
život na Zvezdari mi je bio onako, odnosno odrastanje, jako lepo. Sada ne mogu da zamislim, to imam bratanicu koje one sada tu žive i ne mogu prosto da zamislim da u današnje vreme, kao ja tada kad sam bila mala sa 4 godine, mene moji puste, ja kao izađem na ulicu, igram se sa decom tu iz komšiluka, svi se znaju međusobno u svakoj kući, koja porodica, čime se ljudi bave, kako su deca, generalno su sve te porodice bile stvarno okej. Okay. I bilo je samo eto tako tu da može mama recimo s prozora da me vidi tamo negde u daljini i to je sve okej. Okay. Ja sada ne mogu da zamislim bratanicu, okej, sad su već porasle, ali kad su imale 4 godine, kad su bile mog tadašnjeg uzrasta, da su one tu kao sami igru i sada to mnogo veća gužva, prolaze kola, brže se živi, brže se vozi, ljudi nemaju vremena, da. Prosto ne mislim da se ja lično ne bih osjećala bezbedno kao roditelj, ko što i moja sna isto nije, nisu je nikada tako puštali. U tom smislu bilo je prilično i lepo i bezbrižno. Nisu bile nisu postali investitori koji tako dođu samo srušiti kuću, sad idu u zgradu. Sve su bile porodične kuće, velika dvorišta, uređene bašte, stvarno predivno. A odlazila sam kod baki i deke onda na Vračar i onda mi tamo isto bilo lepo. Dede mi je bio vulkanizer, imao tu vulkanizersku radnju. I pa ne znam, svratim malo kod njega, on mi da pare za sladoled, za sendvič. I jedna od onako najslađih uspomena mi je bila, pošto kasnije sam išla u muzičku koja je tu bila nedaleko dedine radnje, završim sa muzičkom, dođem kod njega, kupim sendvič. Toliko sam volala da jedem taj sendvič u vulkanizorskoj radnji u mirisu guma. Nešto je to meni bilo toliko posebno i specifično, onako sve umazano od ulja, tu neke stare novine, ali meni to bio prelep jedan ambijent. Ništa to meni nije smetalo. I baka me vodila tu u Čubarski park, u Karađorđev. Tako da na detinjstvo u tom smislu i generalno odrastanje u prestonici stvarno mi je bilo super. Eto. Čime su tvoji roditelji bavili tada? Mama i tata su mi diplomirani ekonomisti. Mama je radila, pa bila je U-banka, pa se to promenilo u Alfa banku i tako. Ovaj tata radio u ŽTP u Beograd do penzije. Imaš sestru i brata, ako se ne varam? Imam dva starija brata. Dva starija brata. Da. Kako je odrastati onda ti kao najmlađe dete? Pa kao? Sestra. M najmlađe dete, M devojčica i onda večita borba sa dva starija brata. I generalno kao preovladava muška energija tu i s jedne strane je bilo malo zahtevno, s druge strane nije loše, naučiš da stalno moraš da se boriš za sebe i da se potrudiš ako hoćeš za nešto da se izboriš, za svoj prostor da te čuju. E sada mogu da kažem da i dan danas u životu imam tih poteškoća, ne samo ja, nego generalno kada pričam sa svojim koleginicama, sa ženskim polom pre svega, da nekada imam utisak da nas kolege ne čuju, mislim upravo iz tog razloga, žensko. Ako muško u bendu da isti predlog, kao dobro si se toga setio, a tipa žensko je pre toga reklo, to niko ne čuje, apsolutno. Ali ako treba neka odgovornost da se dodeli, neka krivica, onda može, tate računaju kao ravnopravnog člana, da se povuče, da se ponese nešto. Jesu te pazili, jesu te vodili u vrtiću, školu? Ne, bake su nas čuvale dosta, mamina mama i tetka. Jedan stari, najstariji burazer, sa njim je bilo ovako i onako. Imali smo razne momente. Drugi brat je više bio zaštitnički nastrojen. Sa njim nisam imala tu vrstu problema, ali dobro, sad kad smo porasli, nekako je to došlo na svoje sve kako treba. Ono što javnost zna, to je da si završila muzičku školu, tačnije školu pevanja kod Bobe Stefanovića. Da, to su u stvari zapravo to su bili kao privatni časovi, odnosno kao privatna njegova škola. Završila sam nižu muzičku za klavir Josip Slavenski. Završila sam nižu muzičku za solo pevanje Mokranjac. I posle sam upisala, bila entuzijasta, ložila sam se na bubnjeve i kao sad ću ja
da upišem nižu. Kad sam upisala srednju školu uporedo ću, uvek sam volila da budem nakrcana obavezama. I to je negde krenulo od moje 6. godine, recimo. I kad sam krenula u srednju školu, kao da to nije već dovoljna obaveza sama po sebi, dosta sam i putovala i išla u Zemun, ja sam rešila tad ću da upišem nižu muzičku za udareljke. I to sam naravno izgurala godinu dana jer sam padala na nos. Tad su bili aktualni časovi pevanja kod Bobe Stefanovića. Posle te niže za solo pevanje imala sam i band, pa sam išla na izviđače. Srednja medicinska škola, praksa na VMA u Šileru, prepodne praksa, popodne časovi. Stvarno je bio neizdrživ tempo i nečeg sam morala da se odreknem. Sam rekla sebi, dobro, ajde, ne fantaziraj, baviš se pevanjem, znaš da će ti to biti životni poziv sad zato što je tebi egzotika da ti tu nešto naučiš malo, da sviraš perkusije. Prosto nije prilika moment, a nije ti ni neophodno. Odakle talenat za muziku? Jesi nasledila to od porodice ili? Našla sam. Šalim se. Pa mislim, jesam. Niko mi se u porodici nije bavio muzikom. Mm-hmm. Tata je imao onako afiniteta ka gitari. On je malo nešto svirao. Mama isto malo svirala harmoniku. Njoj su pak njeni branili. Kakva muzika, ajde ti školu uči. Ali generalno oboje imaju sluha. Mamina mama i tetka, one su imale sluha. Prosto čuje se kad neko zapeva, eto, da li ima sluha u tom muzičkom smislu. Uh-huh. Talenat sam, eto, očigledno imala od koga da nasledim, ali izgleda ipak do sada najveću ljubav prema muzici u odnosu na njih sam imala ja. A odakle onda medicina? Medicina mi je druga ljubav. kad sam bila malo, uvijek sam se igrala tako kao laboratorije, pa jadne lutke, sve su bile izbušene. Meni je mama davala uredno špric, iglu, ne znam, baš sam mala bila. I ja stavim, malo bodem sebe, malo bodem lutku dok ono nameštam. I ili sam im vadila krv, fun fact, tad mi je bilo okej vađenje krvi, što da sebi vadim, ili sam se igrala toga, sada već padam u nesvest kao matora. I tad sam želela kao muzika i medicina mi se sviđa, nešto oko toga bih volela. I generalno kozmetika, ja sam upisala medicinsku školu za kozmetički smer. Tako da sam tu uspjela da spojim i jedno i drugo. Bila je i ova za nego lepote koja mi je daleko bliža, tu par stanica od kuće. Ali sam baš želela medicinsku, da to mogu nekako da objedinim. I uopšte se nisam pokajala što sam tu pisala. Medicinska Zemun je tada, ne znam sada kakva je situacija, u tom trenutku je bila najjača medicinska škola. Imali smo super profesore, odlične predavače pre svega. I nekako, ne znam, meni lično bili su mi zanimljivi za slušanje. Naravno, imam neke predmete koji me više zanimaju, neke koje me ne zanimaju. Neki su mi više išli od ruke, oko nekih sam morala malo da se pomučim, onako ne baš srećna. Ali sve u svemu, lepo mi je sećanje na srednju školu. I bilo je naravno i momenat, kao, ne ide nam se na biohemiju, a lep je dan, ajmo da prošetamo grob. Zato što nam je Zemunsko groblje odmah tu iza, to nam je najbliže bilo. Zemunsko groblje prosto kao park. Šetale smo tu da drugarica i ja. Ako pobegnemo sa 2 časa, onda se spustimo i do Keja. Ali to već ta 2 časa, to su uglavnom bila grupna bežanja, ono kao celo odeljenje. Bilo je interesantno u tom smislu što je drugima, eto, malo neobično, 33 devojke u odeljenju, ni jedan muškarac. Ja inače generalno odrasla sam, pored toga što sam odrasla sa muškarcima u porodici, išla sam i na izviđače i uvek sam nekako i u društvu više bila okružena muškarcima i više sam preferirala muško društvo. Imala sam kao uvek po par nekih drugarica, svako nešto zasebno, s kojima sam se družila, koje su mene odgovarale i kao, kako ću ja sada te još 32 žene, jo Bože. A ja sam malo inače introvert, nisam previše druželjubiva. Iako nekada nekima to drugačije izgleda pa se onda iznenade. Međutim, stvarno je to lepo bilo sve. Nisam se nikada ni sa kim u odeljenju zakačila. Bilo je onako čarki, kažem, nisam ja lično imala problem ni sa kim, one između sebe kako sa koja, pa sad naprave se tu neke grupice.
ali apsolutno ništa značajno i uvek se sve izmire i jako lepo smo završile bile tu srednju školu. Tako da u finom sećanju mi je ostala, osnovna takođe. Mm-hmm. Jesi naučila diplomu srednje škole? Jesi nekada radila možda u medicini? Ne. Želela sam da završim to za kozmetičkog tehničara i onda posle toga je bilo kao šta ću da upišem dalje. Meni se ne upisuje više. Tad mi u tom momentu nešto bilo svega preko glave, mm-hmm. ne mogu više ni dermatologiju, ni anatomiju. Treba mi neka pauza. I onda sam pauzirala 2 godine. Želela sam da se zaposlim. Imala sam nekoliko želja u vidu posla očivam što bih se volila da isprobam. I drugarice smo jako žele da radimo u kafiću. I jedno leto smo između ostalo, kad smo letovali, bilo u Soko Banji, tamo se upoznala sa gazdom jednog kluba kafića, ajde. Ostanemo tamo sa njima do Fajranta i Sandra tamo je drugarica i ja kao završila si sve. Deki, možemo ti operemo čaše? Deki nas pogleda u fazonu, ste normalne, ali nama se peru čaše. I ako možemo da služimo recimo sutra, ne trebaju nam pare, samo spusti da nama će to biti onako zabav. Naravno, platio nas je nešto, mi smo tu tad kao nešto služile tih par dana. Pritom došli smo na odmor, srednja škola, onako 2 kretena. Onda kada se završila srednja škola, kao da, nama se sviđa da konobarišemo i mi želimo to onako malo da isprobamo. Radile smo bile u jednom kafiću zajedno, Maršal se zvao, to je bio onako kao neki rock kafić, imali su nekoliko tih maršala i nama je to bilo super, kao izlazak, baš je neka dobra ekipa tu dolazila, sa njima smo se svi tu upoznali, redovni klijenti i posle toga sam, to mi da, bio jedan na spisku želja, želela sam da radim u fotoradnji, to sam posle toga ubrzo ostvarila. Želja mi je bila da radim na benzinskoj pumpi, ali to nisam uspela da realizujem. Nešto mi je to uvijek bilo super, kao ti kombinezoni koji oni nose, pa toče gorivo. I dan danas volim kad stanem na pumpu i kao pumpa džede. Sama ću, hvala. Onako sređena za neke svirke. Ne, nemam nikakvih problema. I trebalo mi neke 2 godine da mi se iskristališu, nešto mi je napalo, te ideje šta bih ja to mogla da upišem. Pa me zanimalo u nekom momentu i fotografija, pa čak je imala sam ambicije da probam i na FDU za glumu. Pa nešto krenem da se spremam, pa možda ipak nešto drugo. I onda mi je mama na momentu predložila kao što ti ne bi videla novinarstvo. Ali me nije privlačilo novinarstvo na Fakultetu političkih nauka. Dopalo mi se na Megatrendu, zato što sam čitala predmete koji su postojali. Kad sam pročitala ove na Megatrendu i kao, to je to. Upisala. Naravno, nisam završila. Ostala sam absolvent već ne znam koliko godine, iako mi je ostalo par ispita. I stalno pričam po svim emisijama da ću nekada to da završim. Stvarno, trebalo bi da nađem vremena. Mnogo je glupo da to ostavim tako, ali nažalost doživjela sam, u stvari jedan od razloga zašto sam to ostavila tako, kako je nas novinara bilo malo, ja pretpostavljam da oni nisu imali preterani interes u tome da sad posebni neki profesori za tako mali broj studenata. Sve smo više iz godine u godinu dobijali predmete menadžera, koji su meni, menadžeri što je beše bilo, tipa poslovne studije i kao ne znam, ekonomija, finansije, sve od čega sam žela u životu samo da pobegnem, iako su mi roditelji diplomirani ekonomisti, imaju dana za to. Ja za sebe odgovorno tvrdim da sam operisana od svega toga. I tačno su mi ti predmeti i ostali. Management, ekonomija, finansije, sve ove neke, da kažem, više stručne, to sam volila i to sam davala. A zašto si birala teške pesme u Zvezdama Granda? Pa zato što su mi izazove. To prosto radila sam na svom vokalu, kasnije posle Bobe Stefanovića radila sam sa Milošom Markovićem, sinom Čeda Markovića, koji je sad inače asistent u timu Ane Bekote na Zvezdama Granda, koji se tad prvi put susreo sa tako nečim. I ja kada sam, sad idem malo zbrda zdola, ali onako prosto kako me misli povuku. Kada sam prošla prvi krug za Zvezde Granda, koji sam jako bila u fazonu, pa ajde da probam. Do tada nisam imala naročito sreće na audicijama za muzička takmičenja, jer me baš paralisala trema, da nisam uspela ništa da pokažem.
I ovaj kao, ok, ovdje će biti isto, ali ajde, šta god, prošla sam audiciju, glupo je da ne izađem prvi krug. I ovaj, stala sam tamo, zavisa ispred mene i kreće ruka da se znoji, da se trese ovako mikrofon. Pritom ja sam izabrala pesmu Ljubav je samo riječ. Pevala sam ovaj kao Viktorinu verziju na Ekavici, pesmu koju u životu nisam pevala. Ja sam odabrala za predstavljanje žiriju i to će vidjeti silni ljudi kada to bude bilo emitovano. Znači, može da bude dobro, ali može da bude ozbiljan kiks. Ni sa kim se nisam spremala, nisam nigde probala tu pesmu. Ja tako u sobi, a ljubav je samo reč. Ovi mi šalju matricu, ti odgovara taj tonalitet. Pritom ja, pošto živim u stanu, ne volim da puštam glas, nekako... Ne praviš buku. Ne volim to da radim. Ne volim kad meni neko pravi buku i ne želim da ja terorišem komšije. Tako da nikada nisam pustila glas u stanu i kao onako uspevušenje, pa valjda će ovo biti okej. Matrica koja je samo klavir bez ritma. A klavir kada ide u tom takozvanom rubatu, kad ne postoji tempo, negde se otprilike prati pevač, a sad ovdje ne postoji pevač jer je taj klavir nekoga otpratio u studiju. Ja moram klavir da jurim, a nema jasno brojanje. Još jedna muka više, šta mi je ovo trebalo? Sve to se to dešava u deliću sekunde dok stojim ispred mikrofona i čekam matrica da krene, da li da pobegnem. To je realno... Onda to neće, verovatno neće im biti dovoljno meso za emisiju. Biće glupo što pošto je neko pobjegao sa scene. Ili možda da probam. Ne, ja ću se obrukati. Bolje da zbrišam. Evo, nisam dobro prosto. I kreće matrica. Gotovo, sad moram da pevam. I otpevala sam. Kao da sam se prebacila, ne znam, negdje drugi. Kao da nisam bila prisutna. Kao da je neko drugi umjesto mene to odradio. I dobijam glasove, diže se zavesa, ja u šoku. I kada se završi taj prvi krug, ja prošla u drugi. I kao, ok, ne može ovo samo ovako. Ja to onako iz ezancije probam malo da mi ovo odgovara. Moram da se spremam zaista ozbiljno sa nekim. I koga da zovem, nisam čula ni za jednog profesora sad među ljudima, nisam me tada ni poznavala, ne znam koliko kolega, ali da mi neko ima ostalo zvučno. Čula sam za ovoga i za onoga, ali pa ne znam. Meni iskače na Facebooku moj kolega da je pevao prateće na koncertu Viktorije. Ja bez veze gledam slike i uveličam, rekao, da li je ovo Miloš? A ja sam Miloš upoznala par godina pre toga, nešto potpuno iz desete priče, nisam ni znala da u muzici vidjeli se dva puta u životu. Mislim, šta će ovaj čovjek? Možda peva prateće na koncertu, ništa mi nije jasno da nas svako može da peva. I otišla na njegov profil i vidim muzička akademija, vodi hor, ne znam, tu još šta je pisalo. I znaš kad ti nešto u stomaku ti kaže, ja ću njega da mu pišem, da ga pitam da me sprema za takmiče. Niti znam kako peva, niti znam kako mu je znanje, da li je kadar, da li je to ikad u životu radio. Nešto mene vuklo i ja mu pisala i rekao, ovo bi me spremao Zvezda Grande, ono fazonu, dobro. Nisam spremao za Zvezde Grande, prosto njemu takva vrsta muzike nije mu bila bliska kroz do tadašnji rad, ali kao pristao je. Da bi mi kasnije priznao da sam... On je meni rekao tada kao mi ćemo iskustva sa časovima jedan na jedan i tako. Kasnije mi je priznao da sam mu bila prva učenica. Ovog je poslao da kaže kao moje prvenče i očigledno smo bili dobar tandem. Što on kaže, ti si nekako kao da si sve usisala iz mene što sam ja tebi pričao. Bila sam mu posle i asistent u... Dečji festival Srbija u ritmu Evrope. On je radio kao, kao muzički direktor i kao vokal coach koji je radio sa decom. Kad on nije mogao, ja sam njega menjala i rekao mi, kaže, jedino tebe mogu da verujem da ti tada kad odeš da radiš sa decom, da će to biti kao da sam ja tu. Mnogo je bilo pozitivnih komentara na tvoj račun. Žiri te podržao, skoro svi članovi žirija su glasali onako za tebe baš jako i tokom celog takmičenja su
govorili ste jedan od favorita. Nisi došla do finala u tom takmičenju, nažalost. Polufinale se desilo, da. Mislim da je tada... Da, ulazak u finale je odlučivala publika. Glasanje je bilo. Da, tako da iako sam bila favorit žirija, nisam tada uspela da uđem u finale. Sljedeće godine je žiri birao finaliste. Bila sam presrećna, mada sam ja već bila odustala kad se završila taj prvi krug i jako sam bila razočarana zašto nisam ušla u finale, jer kao toliko smo se trudili, toliko smo se dali. Mislim na Miloša. Vam tvoje, da, bili ste tandem. I dobijala sam stvarno dobre komentare, čak i ako su se smenjivali neki članovi žirije, nisu bili konstantni, pa je bila Zorica, bio Šaban, pa Keba nekad upadne, pa ne znam da li bio tu još neko sa strane. I uvek dobijamo samo pozitivne komentare i onda... Što je to što je falilo publici, što nisi pružila publici, zbog čega ti joj nisu davali glasove možda u finalu? Mislim da je samo prevladalo to što su ostale kolege koje su tada te godine ušle u finalu bile pretežno narodnjaci. I da je Grand jednostavno ostao kao emisija koju uglavnom ljudi koji slušaju narodnu ili folk muziku, da pre svega oni to prate i da oni glasaju, da su zato u tom smislu malo nedostajali glasovi za mene. Ali sljedeće godine ja sam bila rešena, nema šanse više kroz taj stres i povređena kako sad ja to nisam ušla u finale. Pozvao me Saša Popović na moje veliko iznenađenje. Opa! I kao, ajde, nemoj da zezaš, takmičiš se ove godine. Nema šanse, ne mogu. Ajde, kao, možeš ti to, bila si super, bit ćeš bolje ove godine. Kakve veze ima, taman ćeš ti još malo i da se izreklamiraš. I ništa. Ja sam rešila bila da ga poslušam. Ta sezona je stvarno bila još bolja. Pored toga što je bila gledana, tada se prvi put pojavljuje Karleuša u žiriju, Marija Šerifović. Ne znam da li je bio, da, izašle su Zorica i Šaban. Bekuta je ostala Bosanac, Lukas. Mislim da se Keb opet tu nešto pojavljivao povremeno. Verica Šerifović mislim da je bila u prvom krugu. Jest, eto, to si bolje zapamtio od mene. Sjećam se da si pevala neku Marijinu pesmu. Jest, da, ne voliš, ja znam. I ta pesma isto bila, oni su mene pozvali za prvi krug te druge godine. Ja na svadbi kod drugarice. Moraš odmah da nam kažeš, snimanje ti tipa preksutra, šta ćeš da pevaš? Nemam pojma, ljudi, na svadbi sam, nisam računala da ćete tako brzo da me zovete ili tipa makar par dana da imam. Ja zovem Miloša, Miloša, ovim cimi moram odmah da im kažem pesme, niti da probam, niti da sedem malo da razmislim, prođem po YouTube, jer ja uglavnom nemam u glavi ni jednu pesmu. I onda on meni postoji, aj kao prijavi, ne voliš, će zna. Ja ne znam koja je to pesma. Biće to sve dobro, spremit ćeš je za ta dva dana. Ubacit ćemo negdje jedan čas. Ja sam to nasumično, to jest poslušala sam njega, to sam prijavila. Nisam stigla da smislim ništa drugo, a i on je bio u nekoj gužvi. Karleuša se pojavljuje te godine u žiriju koja ima jako oštar jezik i jako oštre komentare. Jesi razmišljala uopšte o njoj kad se pojavljala ti tad pravi put? Nisam samo o njoj. Ne znam što mi je bilo gore. O njoj sam razmišljala više po pitanju stylinga. Marija Šerifović je meni bilo, jo Bože. Samo što sam preživjela Šabana koji je stvarno fantastičan pevač, Bosanca koji je izuzetna, kritički nastrojen. Naravno, ne umanjujem vrednost ni ostalih članova žirija, nego od njih sam onako dosta strepila. I sad se Marija pojavljuje. Dobro, ajde, sad ćemo to da vidimo nekako. Falilo mi je malo vere u sebi, jer kao prethodne godine sam uspjela da zadovoljim 6 članova žirija. Sad više nije 6, sad je 7. Neki su se promenili. Koja je verovatnoća da se to ponovi? Sumnjala sam prilično da ću doći do finala, ali sam onda rekla sebi, rekao, ok, šta ja mogu da uradim? Mogu da dam sve od sebe da se za svaki krug
maksimalno spremam da se potrudim i da to bude ono što smo pričali, i kreativno i dobro, uh-huh, kvalitetno i tako dalje. Ali eto, na kraju to je ispalo dobro. Strepila sam od tih Jeleninih komentara. Za sve vreme takmičenja bio je samo jedan negativan komentar. Namjerno ga neću izgovoriti zato što mi je muka od njega. I pratim me kroz svaku emisiju i uvek su me pitali novinari. A kako si se osjećala kada je ti Jelena rekla? Da si ličila na nekoga. Da. I ajde, okej, jednom, dva puta, ali poslije mi više prestalo. E ti pomoglo možda to da poslije razmišljaš o tome kada se pojavljuješ, da možda angažuješ nekog dizajnera? Ja sam imala sve vreme angažovanu svoju drugaricu, koja je inače dizajnerka, Mašu Dojčinović. Sa njom sam sarađivala od prve sezone. I i tada je Maša radila styling. Taj styling kao styling nije... ništa tu nije problematično, ništa nije upitno, to je sve lepo. Uh-huh. Samo prosto nismo dobro promislile. Oni nas gledaju iz daljine jer smo u nas da je polagale tu neke silne detalje. Pa su lanci na leđima, pa ja imam ovdje ne znam kako minđušu oko ušne školjke, pa će frizura da bude nešto isprepletana i tako. Pa će to, u našoj glavi je to bilo, to će potpuno ludo da izgleda, pa zelene štikle. I onda kada je Jelena rekla čuvenu rečenicu i posle razmišljam, pa da. Iz daljine oni vide bela bluza, crne pantalone, zaista skupljena bluza. Zaista na što mogu da ličim nego na to. Nisam joj naravno nikada zamerila komentar. Ja volim kada je nešto na mestu. Nisam sujetna. Apsolutno je u pravu bila. Uh-huh. I čak i kad sam ja odgledala snimak, kad se kamera odmakne, joko, stvarno, potpuno bez veze. A Maša i ja smo za sljedeći krug već uradile bile styling, a za drugi krug smo zapravo, šta je bila suština, za drugi krug je trebalo da pevamo druge pesme. Uh-huh. Trebalo je tada da pevam još Ne sviće rujna zora i onda ja kažem njoj, rekajmo nešto svedano potpuno. Onda mi oni neku pesmu nisu priznali kao brzo, tako nešto je bilo, pa smo to morali da promenimo. A nas dve smo već imali određen styling za to. Jer kao, ajde, nema veze, nećemo da menjamo. Rastojit ćemo u tom trećem krugu. U trećem krugu je bila Insomnija i ta crna haljina, mm-hmm, Martinke i sve što je, na što je Jelena odlepila i što je zaista pohvalila. I onda je ispalo kao da se meni nešto posebno poslušalo. U stvari to je to još pre toga bilo određeno. Jednostavno nisu se neke kockice složile. Ispalo je drugačije od onoga kako sam ja planirala i kako smo zamislile Maša i ja. Ali nema veze. Eto, jedna greška mislim da nije toliko strašna. Naravno. Na greškama se s druge strane uči da bi kasnije Jelena stvarno svaki styling pohvalila. I styling i nastup i pevanje. I onda meni... baš mi onako srce bilo puno, iz razloga što si rekao, mada u stvari za Mariju se to odnosi, ne Marija, nema dlake na jeziku i to se može svašta očekivati. Kad sam od njih dve dobijala kasnije samo pohvale, znala sam da je to. To mnogo znači za pevača, da ste na pravom putu negdje kroz to takmičenje. Koliko ti se život promenio posle takmičenja? Snimila si dve svoje pesme, snimila si dva dueta. Koliko se život menja nakon izlaska iz Zvezda Granda? Dosta. Promenila sam se ja pre svega, rekla bih na bolje, pre svega u tom profesionalnom smislu. Kada je trebalo da ostvarim saradnju sa kao bendom, ti znaš bolje što smo rekli neke 2012. godine. Da, pa nismo uspjeli. Saša, šef benda, je meni između ostalog tada zamerio, tada kad je bio nekoj svirci da me čuje, pa kao, pa ne možeš ti tako ono... farmerke, starke, neka tako frizurica. Mm-hmm. Mora malo atraktivnije. Da, kao tako da lično svirku, ja sam profesionalno, čemu je problem? ne moramo da sarađujemo, ok, nismo jedno za drugo. Dok se nisu desile Zvezde Grande. I stvarno do Zvezde Grande ja sam išla na svirke. Neke su svirke bile tog tipa, onako više rock, neki nisu. Ali ja nisam generalno mnogo polagala na neki styling, kao da kod frizera za svirku, to na gužvom prirodno mi tršava kosa, na gužvom kosu, stavim maskaru, sjaj na usta i kao, pa to je valjda dovoljno.
Imala sam čak i tada, dešavali su se loši komentari da dođe i prenese kolega od strane mlada, pa kao mogla pevačica kao malo više da se sredi to. Pa ja sam se sredila koliko sam mogla i koliko me je zanimalo. Onda posle toga kada su se desile Zvezde Granda i kada mi se Maša desila, koja meni ne možeš tako, to je javni posao, ti si pevačica, ti moraš da izlaziš, ti moraš da se obučiti, ja nemam štiklu uopšte, imam kao starke, imam još neke drugačije patike, imam martinke. Kako to misliš, sad moram štiklu da imam? Zašto moram da imam štiklu? Ajde, eventualno neku baletanku da prebolim. I moraš da imaš crnu salanku, moraš da imaš sandalu ovakvu, pa ne može ispod 10 cm, bilo bi idealno 11-12, ali nisam hodala u štiklama pre toga. E, tada sam u Zvezdama Granda počela da kapiram moment da je to stvarno bitno. I posle Zvezda Granda sam krenula malo po malo da to primenjam na posao. Pa da odem kod frizirke na frizuru, pa da malo uložem u garderobu, pa da zaista krećem da kupujem i sandale i štikle i salonke. Posle Zvezde Granda mi se javlja Saša i kaže, aj kao da se vidimo, da pričamo, da mi pravimo neki posao. On je insistirao na štiklama, pokušavala sam na sve moguće načine da ih ajde, dobro, televizije, zašto sad moram? Malo po malo, malo sam se navikla, malo stopala zadebljaju jastučići pa može duže da se izdrži. I da bih shvatila kroz određeno vreme i što sam više ulagala u taj deo, da stvarno se odrazi na posao u najpozitivnijem smislu. Od najbitniji moment, naravno, podizanje zarade preko broja svirki, kolega koji žele da te angažuju, ljudi koji organizuju privatne proslave, ne znam, lokale i tako dalje. Potpuno je drugi utisak kada je to što kažu onako jedan paket, kad nije samo pevanje. Apsolutno. Meni je malo krivo zbog toga, zato što čini mi se da je previše izašao u prvi plan taj moment fizičkog izgleda, oblačenja, da kako je stilizovana. Neko ima smisla za to, neko nema. Ja za sebe mogu slobodno da kažem da nisam imala preterano, čak da mi je ozbiljno falilo ukusa, ali Maša me je... Od Maše sam mnogo naučila, pored toga što me je ovako oblačila, dosta smo pričale pa mi je ona objašnjavala koji materijal ide, sa čim se slaže, na kakvu štiklu i tako da ja dan danas nekada je pitam za savjet i danas me Maša omogla. Prelepo izgledaš, ne znam da sam to rekao na početku emisije, ali samo prelepo izgledaš. Hvala. Nekada me ona posavetuje, a nekada potpuno sam uverena, ja izaberem kombinaciju. I Maša to posle pohvali, to mi je najveći kompliment. Znači, ipak sam nešto naučila, malo sam i čitala, naravno, opet o modi, o estetici. To je moje manjkanje ukusa se odrazilo između ostalog i na moj stan. Ja kada sam se uselila, bila i sad kao kakve ću zaveze, kako ću ovo, kako ću ono. Delom je bio namešten, delom su moji već odabrali stvari. U mojoj glavi to potpuno drugačije izgleda. I onda kada to uradim, Bože, na što ovo liči. Ja vidim da je to katastrofa, ali ja jednostavno ne mogu to u svojoj glavi tako da zamislim kao što su neki ljudi drugi koji imaju dar za to, koji su u stanju za tako nešto. Međutim, mislim da ipak može da se nauči. I sada pravim mnogo manje kikseve po pitanju i garderobe, pa evo sada stan. Sređujem. Nešto mi Maša pomaže savjetima, a nešto ja sama zaključim. Samo pitam onako za provjeru, je li ovo ok? Ona kao, da, bravo Miko, napreduješ. Tako da ne volim kada se mnogo osuđuju neke moje koleginice, jao, pa kako je ovo sam uskladila. Neko jednostavno nema dara za to, možda nije u tom momentu s kim da se posavetuje, obukla se onako kako je ona najbolje umela. Razumem da gradi bolju sliku, ali
ne treba to, to toliko osuđivati. Apsolutno. Znam da ti je majka bila jako velika podrška. Ove godine u martu, ako se ne varam, je preminula. Kako si podnela to i kako si smogla snage da kao neko ko treba da uveseljava goste, narod, izađe posle toga na binu, scenu i zapeva onako iz uša? Sad si me malo iznenadio pitanjem. Mamu smo sahranili u subotu. Ja sam u ponedeljak imala zakazanu svirku otvaranja restorana koju prvo ne bi bilo profesionalno da otkažem, da dovedem te ljude pred svršen čin. Iako je ovo sve život i dešavaju se i takve stvari. S druge strane, ja sam jako želela da radim u tom restoranu. To je trebalo da bude i bila je neka malo drugačija priča. Strani repertoar, akustična gitara, klavir, okupila sam stvarno fantastične muzičare oko sebe. I toliko sam njoj tada, dokle još ona bila svesna, a bila je potpuno svesna i bistra u glavi do par dana pre nego što je preminula. I svaki put kada bih joj obišla, onda ona mene pita. Iako je i umorna i nema snage za razgovor, pa kao, pa štima novo. Sa toliko sam joj entuzijazmom pričala o tom otvaranju što treba da se desi, pa kako ću tamo da sviram. Radila sam bila prošle godine takav tip svirke u Hiltonu, od gore kod njih u Sky Lounge-u, i letnju tu sezonu. I jako volim taj fazon svirke i onda mi se desila ponovo prilika da to odradim. I baš sam bila ushićena i rekla, moguće da se potrefilo baš tada kad je to trebalo da se desi. I ja sam to odradila bez ikakvih problema, nasmejana, raspoložena. I sećam se tada, kad sam okačila da radim, pišu mi neke koleginice i prijatelje kao, au, kao, svaka ti čast. Čak sam i očekivala možda pre komentare osude, eto, majka joj je umrla, ona sad, evo, tamo kezi se peva. I takve stvari nosi život. Moj posao je takav da od mene se očekuje da budem nasmejana, da uveseljavam ljude i da na posao ne donosim privatne ili bilo koje druge probleme. Čak ta svirka mi i nije bila toliko teška. Nekako ja... mama je umrla u četvrtak, pa čak i taj dan, mislim, naravno, bilo mi je teško, ali mozak je dalje u stanju šoka. Niste bila dovoljno svesna na situaciju. Da. I recimo, mene tata, ja sam nju videla u sredu veče, jako loša je bila. Očekivala sam da može da se desi tada sredu na četvrtak. I mene tata zove u četvrtak nešto oko 7 ujutru, probudio me. Čim sam videla njegov broj, znala sam zašto me zove. I on je meni rekao, Milice, mama je umrla. I je rekao, dobro, kao, i šta sad? Kao, ne znam, čeka se hitna pomoć i tako dalje. Da, kakva je procedura, ali kao oni će otprilike doći, ne znam, rekli su mogu za 3 sata da dođu. Ja sam njemu rekao, dobro, ništa, ja ću da dospava malo. Pa ću da dođem, javiti meni kad on, pa ćemo da idemo mi zajedno za Čitolju. Meni je kasnije, kada je prošlo neko vreme, to malo zvuči onako kao neka sumanuta reakcija. Ja sam, verovatno, mozak se negde brani. Ja sam to rekla, ja sam se, onako malo mi je pošla suza, ja sam se vratila spavam. I odspavala bez problema, još tipa 3 sata. I budim se, ne znam, tata me nije zvao, ja ga zovem, pa ako što desi, pa kao evo mi je otišla i da organizujemo sahranu, pa rekao što me nisi zvao i ne znam, on je otišao sa burazerom. Ajde kao idi ti gore, bolje budi sa jecom, s najna sestra koja tu živi, koja nam je član porodice. Ako budu dolazili ljudi da izave saučešće, da se tu nađeš, dobro. Jeca i ja sedale, ja inače ne, mislim, pričali smo o alkoholu, ne pijem, pogotovo ne pijem žestinu. Ne volim je i ajde kao jednu rakicu za dušu, jeci i ja smo sedele, pa ja po drugu, po treću.
Mislim, nisam se ja napila, nego ne znam, ja to tako nešto mi se tražilo. Jeca i ja smo pričale od mami, jao, ja se sećaš ovoga, pa se sećaš onoga. Mi smo se ismejale žive, bile taj dan dok nisu kasnije došli ljudi. Onako potpuno jedno čudno osjećanje, prepliču se smeh i tuga. Mm-hmm. Desilo se to otvaranje restorana, kažem ti, ja sam bila potpuno okej. Radila sam prvu svadbu relativno ubrzo, tipa možda kroz nedelju, dve dana. I meni kolege koji nisu mogli da dođu tada na sahranu radili su izjavljuju, saučešće sam nekako to potpuno i zaboravila. Ja sam tu svadbu odradila najveselije moguće, bila nasmen, vjerojatno mi je bilo malo čudno. Tek je kasnije krenulo to da me stiže. Neki taj prvi utisak je kao da je otišla na put. Pa sad, dobro, sad nije tu. Šta god, putovala je i ranije. Ako nešto radila u životu, putovala. Jako vola da putuje. Par puta godišnje obavezno negde zbrišu. I kao sad, dobro, ništa trenutno nije tu, ali biće. Mislim, to je neka čudna postavka u glavi. A kada postaviš sasne situacije i da li pronalaziš možda pomoć kod psihologa, psihoterapeuta, psihoanalitičara? Ja sam krenula, imam svog psihoanalitičara kod koga sam krenula još ranije, 2021. godine. Mogla bih u stvari da kažem da me je on dosta pripremio za taj ceo trenutak. Ja sam krenula kod njega 2021. Nisam ja imala, ne znam kakve sad probleme u životu. Ja sam samo od uvek žudjela da meni treba psihoterapija. Ja onako volim dosta da pričam i da se otvorim nekome, ali ne želim s prijateljima to. Mislim da pričam naravno i sa prijateljima na razno razne teme. I kao što verujem svako od nas, imaš nekog prijatelja s kojima pričaš više o jednoj temi života, sa nekim drugim o nekoj drugoj. Želim baš nekog profesionalnog, neutralnog, gde sam ja bitna, gde ću onako da mu tresnem sve što je meni na duši u tom trenutku. Da kada on mene pita, dobro dan Marina, kako se, da ne moram da kažem, pa evo, dobro, pa nije loše, pa radi se. Svaki put mu kažem, bez veze, grozno, tužna sam, baš onako najiskrenije. A to neće biti prijatelj koga ću ja sa nešto da ozračim, jer negde, mislim, možda bi bilo i razumljivo u prijateljstvu, ali meni negde i nije okej. Sad je to kao nešto nekoga, popričamo o problemima, ali ne volim prosto takvu vrstu razgovora da toliko opterećujemo ljude oko sebe. I žudela sam za tim i kad sam krenula kod njega, Miša, psihoanalitičar, jedan fantastičan lik, inače je profesor na fakultetu. Nisam ni znala da postoji psihoanalitičar kao poziv, znala sam za neke psihoterapeute, psihijatre, psihologe. I da bi meni recimo objasnio da na psihijatriji uopšte oni nemaju, ne uče o tome te porodične relacije, nešto što se po defaultu dešava, kako funkcioniše relacija lupam, otac, ćerka, majka, ćerka, otac, sin i tako dalje. Dosta sam učila od njega u tom smislu. Mnogo smo pričali jer dođem kod njega, recimo ja mu izanaliziramo prethodnu nedelju, jednu nedelju sam išla. Malo problemi iz života, malo problemi iz posla, ali mama je tada već bila bolesna. Za nju smo saznali 2020. godine i dosta smo pričali o njoj, dosta smo pričali o prihvatanju te cijele situacije. Međutim, ona je imala poboljšanje, ona je bila otpisana već tada 2020. kad smo saznali za bolest, otprilike davali su joj 3 mjeseca. I mislim da je ona tada preživela. Samo iz razloga zato što ona nije imala tu informaciju. Inače je bila stvarno ceo život jedan veliki borac u svim segmentima života. Njen otac također imao jako, jako neobičnu, jako tešku životnu priču. Ipak je doživeo 90. godinu, tada je preminuo. A koju bolest je ona imala? Se izvim što prekinu. Mama je umrla od kancera jetre. Nažalost, u nekoliko navrata su lekari tu podbacili i mogu da kažem da su prilično odgovorni. Jedna kontrola, ne znam, jetra super čista. Sna je inače lekar.
I ona kaže, meni se ne dopadaju vaše nalaze i transaminaze, ja bih to, da vi dođete kod mene da isproveravamo. Saznaje se da ima kancer veličine pomoranđe 2 nedelje nakon što su joj vamo rekli jetra super čista onako na ultrazvuku, na pregledu. Krenuli su dalje dalje pregledi. Ta doktorka koja je javila moj snaj nije htjela njoj to da saopšti, rekla da ne vidi to dobro. Mi smo svi znali oko nje mjesec i po dana dijagnozu, ona ne zna. Svako se za sebe isplače i pred njom sve super, a nešto se pojavilo. Ma sad ćemo mi to da vidimo šta kako. Ja sam je vozila, bila tada kada je išla da saopšte rezultate i bila je potpuno slomljena, ali ja sam već negde se isplakala, bila prilično pre toga i pomirila se sa tom celom situacijom, da sam tada negde u svojoj glavi kapirala ja sad njoj treba da budem samo podrška. Mm-hmm. I ona se tu isplakala i kaže, dobro, ajde, ti si Nikolina ćerka, sad ćeš ti to, sad ćeš mi to da napadnemo sa svih strana. Dolazi do nas informacija sa druge strane da je jako loše, da nema svrhe bilo šta da se pokušava, da joj daju 3 mjeseca. Mi krijemo od nje tu informaciju. Bila je ta neka mogućnost intervencije direktnog ubrizgavanja preko preponske vene citostatika, da se kanceru zaustavi dotok hrane i tako dalje, da se on hemijski, da bude natopljena tim lekom, da se sparuši, da se proba. Međutim, ona je potpuno neočekivano dobro odreagovala na to. Ali, kažem, mislim da je u dobroj meri bilo, značilo to što nije znala da je otpisana. Da je znala pitanje, možda bi je klonula duhom. I stvarno imala, posle nekih par dana kada se i ona isplakala i pomirila sa tom situacijom, imala je volju za životom i stvarno se borila i do toga da je bila iznenađujuće dobro. Ona posle odlazi na drugu operaciju kuka kad je otišla da pita lekara za mišljenje. Ovo je rekao, vi ste ludi, kakva operacija kuka? I ona pitala mene, rekao, znaš šta, tebe to boli, to nije život. Ti sa tim ne možeš da se krećeš kako treba, ja bi rizikovala. I ona kaže, pa znaš, ja bih. Otišla otprilike, niko joj nije dao saglasnost. Odradila je operaciju kuka, to je sve prošlo kako treba. I na kraju, kad je trebalo ponovo da se ponovi ta neka intervencija, nisu dobro očitali skener, rekli su da je sve u redu, ispostavit će se da nije. Kasnije je bilo kasno da ona može adekvatno da odreaguje na bilo koju terapiju i pustili su je bez lekova da se ugasi, prosto da se sve to tako završi. Ali te psihoterapije koje kod Miše su me onako dosta pripremile na tu situaciju. Baš kad sam otišla kod njega, kad se to desilo, i on pita kako je Marina reagovala. Jer je li Marina zrelo reagovala na situaciju? Neko zrelo, potpuno. Dobro sam, ja sam čak i radila i to sve. Ispričala sam mu između ostalog zato što sam rekla. Rekao, ja sam se vratila u krevet da spavam. On kaže da to čak i nije neka blokada u glavi, odnosno odbrambeni mehanizam, nego upravo to. Zrelo prihvatanje stvari, ti si se spremila na to, ti ne možeš ništa da promeniš, to se desilo. Znala sam samo da ne želim da odem da je vidim mrtvu. Uh-huh. Zato nisam ni otišla tada gore, ali kasnije me stiglo neki ljudi koji su izgubili roditelje i tako nekako prevremeno su mi rekli, kaže, tek ćete stići. I stvarno me tek negde letos počinje da me stiže. Mogla bih da kažem da to i dalje traje. Da mi je teže sada nego tada. To su jako teški životni trenuci. Hvala što si podelila sa nama zato što si izdešavalo u tom periodu. Želim ti da ostaneš hrabra, da ostaneš svoja.
Evo, došli smo do samo kraja emisije. Hvala ti puno na... Proletelo je, boga mi da, više od sat vremena mislim da trajemo. Hvala ti puno na otvorenom iskrenom razgovoru i na svim evo savjetima koje si dala našim gledalcima. Hvala tebi na pozivu. Malo sam zaplašila kad si rekao sat vremena razgovora, toliko mi je to zvučalo kao, da, predugo, kao da. Puno. Međutim, proletao mi razgovor. Divan si sagovornik, divan si voditelj i domaćin. Hvala ti eto na ugodnom osjećaju. Hvala tebi.